Hašmi, dobar dan, Hašmi. Dobar dan. Kako si? Slabo. Šta ima? Kako se osjećaš? Imaš šta jesti, piti? Imaš? Nema. Nema ništa. Šta treba najviše? Prehrane. Prehrane. Ranjava jesen. Da. Penzije nema. Šta treba još ovako? Treba krov na kuću. Imaš li WC, nemaš? Nema. Ništa nema, ni penzije, ni... Pa jesi išao ovako, kako je ustanove pitao, ništa, nisi ništa? Možda koga će pitati? Ništa znači. Penzije nema. Pa imaš koga vani u Americi, Njemačkoj, Austriji? O, ima što mi koristi ovdje. Nemaš ništa, jel, niko nešto je ništa. Ko će stvarno? Kako si zdravljen? Slabo. Slabo. Koliko imaš godina? 66. 66. Znači slabo živiš? Slabo. Šta bi najviše volio da imaš? Da moraš sve priuštiti? Dobro, da imam dobro jesti. Hrana da mora postojati naprijed sve kod drugu djebljenja mati. Ima majstva. Znači samo hrana? Ha? Samo hrana najviše. Hrana najviše, ne. Znači pare nije isto toliko biti kod hrane? Ne moraš uđeti hrane ako nema para.